Aj, bilo je vreme da pobede nekoga. Onaj golman nije mu jak. Odakle došlo? Skoro nijedan bod. Ko Karlovac? Da, bili su nula. Ne, ovo.
Ja dođem kod ovoga, tamo kod je tamo. On mi ne repica, ne mogu. Meni je jedna, ovo mi četvrta lekarka, kad sam tu. A Sofija? Da. Sa Belaru? Da, ona iz Uzdine. A Rumunka? Da. A ti možda da ti peti? Da. Da. A živio Pančevo? Ne znam da je to bilo, nisam ne cipio. Ja sam mislim da neće da priče rumunski. Ali ja i ona smo samo rumunski, to ona je počela. Kad bih vidio da ona počne, onda sam i ja ono... Prihvatio? Prihvatio, rekao. Kud ja znam da loči zbog sestre. Da, zbog popolina. Da, da. To je tužbeno, ipak. Da, da. Ja vidim da je... Kako je Americi bilo? Sada, šta ima kad se svojom detom najbolje? Sada mu čekaš na to. A gdje su, koje me? To su ne? To su ne? Da, nije u New York, ali blizu. Pripadaju New York, blizu New York. Država New York? Ha? Država New York. Da. Ovaj, ovi troje, a onaj stariji je on u... U Šarlo. Ovi stariji. Ali on je gol dao sin, da je pa, a? Niko je. Da je išao gol, ne bi jasno, ne bi spasio. Ne bi. Sad će reći.
Yeah.
Radiš još pomalo. Pomalo. Kačkam pomalo, ne mnogo. Si pešo? A ja nisam još. Ja imam još 20 dana, 15 dana. Do 25. da. 25. oktobra. Tu ti blizu. Ja sam 18. februara. E, vas, pa tamo neće na kameru. Ja. Ima ribe, ali slabo. Ajde, niš tamo ni ajde, bre. Idem, ja sam šoki danas. Naravno, ti je dobro. Praviš vino i dalje? Da, pravim. Jeste, imao sam, imao je sreću sa mojim berberima. Sa Igorom. I nije. Kaže on subotom obično, radi milijona i ja samo me zove. Ej, nemoj da ručeš danas, idemo. Kad smo bili u Kongresovac na Dunav, kad smo bili ovdje više puta, smo bili u Omerici. Gdje bi čovjek na Rubu, kako se zove, Igorovci. Bravo!
20 minut, danas prvenstvo je mora prema jedan strijel, sudra sa brojem 9, Tomi Vejko. Crveni, bravo, crveni! Vidite Žužiku.
Vidim. Bilo sam ja dosta Ali Dima! Evo ga, vidi! Bravo Dima, bravo Dima! Bravo Bađo, bravo Bađo! Evo ga Dule, evo ga Dule! Leđa, leđa!
polako, Strahinja, polako, smiri, Strahinja. Vrati loptu, vrati. Slabo vidi. Bravo! Jedno opet je pišu za Sloveniju, za Vojvodinu, nije mogla. Ljubim ovaj Mićin, Ze. I sad čuva on i ženom čuva Vojvodinu. Ajde,
požuri, tako ne. Bravo, Čekije! Thank you.
Šapunjan, Šapunjan, jer je bolestan. Imali Božin je bolestan i Šapunjan je poređen. Ajde još malo, Sale! Thank you.
Ode Dule! Ode Dule! Thank you.
Dobro je, Miljane, nema veze, dobro je. Čekaj, bravo, mali, bravo, čekaj.
Bravo, Čeki! Do kraja, Čeki! Tvoje, Veljo. Bravo! Luka Spasiću! Thank you.
Bravo, Veljko, bravo, dobro, bravo, Sale. Jakšić, Đurđević, a? Evo. Samo sa ženom. Ideš liniju gazi. Gazi liniju. Jedna cilj, da duži za mom cilju. A kako vam ima bolice? Ja sam ovdje da imam skoč. A cilj se razvija sa Ne, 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 ne,
Evo je Dule, napadni, napadni. Priđi, čekaj, priđi. Dođi do njega pa mu daj. Dobro je, Sale! Dobro je, Sale, pusti! Ving je treba dobije crveni u prvom poluvremenu. Šta pite? Tako, zatvori, zatvori, igraj samo. Imaš prilaz, evo! Bravo, bravo, Dule! Thank you.
Thank you.
znaš. Da. Njemu je trebao to da. Ja ne znam što je ničeo. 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 Ja ne znam što je ničeo.
ne znam što je bilo do ovog Maksima Vorka. Da, da, i sad. Thank you.
Ovaj gleda stalno na sad. Rura je negde, a? Ajde, idemo, bre! Ali vidiš na njega? Slavno, vidi pa zbog njih panta. Vidim da je panta žuta i to zvuka. Jako šeta. Ja to bolji bilo ovaj. To je tamo... Ovo me vlad nije mogao. Da. Ali vodiš? Ti? Ne mogu da produžim dozvolu. Ne, ja imam do 27. 27 godina? Sad kad sam bio sam, dobio sam na 5 godina. Jer mnogo bilo zdravo. Raskači ga! Ja i sada. Izašla! Pa da malo bila prešla linija. Pa da malo bila prešla linija. I toliko su zadovoljno, pa ja sam mogu jedan da pomenem to sa parkinga. I toliko bi ja dođem, vidim ja još jedan nema šta. I ja pitam ja... Kaže ona, gdje si došao? Kaže ona, da je pola sata i više. Da mu dam gledo, ja vidim koji bi imao da je. I on mi izađe, i on je tamo tim kad je stigao treći red, Slađanje.
Ajde! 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 Aj